pre svega želim svima da vam se zahvalim što ste došli ovaj, da zajedno proslavimo ovu veliku čast koju nam je ukazao ovaj State Department. Ali evo, ovaj, pošto smo krenuli sa zahvaljivanjem, da se zahvalim pre svega ambasadoru što je izdvojio svoje vreme da dođe ovde da nam uruči ove nagrade. Hvala vam. Thank you. Thank you very much. Želela da se zahvalim ovaj, gospodinu Panaotoviću, direktoru kulturnog centra koji nas zaista svesrdno podržava i da nemamo njegovu podršku, ja mislim da svega ovog ne bi bilo. Hvala vam. Takođe hvala predstavnicima grada koji su došli ovaj, da nas pozdrave. Vrlo nam znači, nemamo uvek priliku da se u ovoj poziciji nalazimo. Ovaj, ali pre svega želim da zahvalim mom kolegi Marku, iako to sad radim u naše ime, pošto on nikad ne voli da govori, ja uvek nekako uzimam ovaj mikrofon, a on evo priređuje ovakve stvari, da njega nije bilo, stvarno ovo sve ne bi izgledalo ovako lepo. Zatim da se zahvalim svim ljudima koji stvarno doprinose da Kutak funkcioniše i da radi kako radi. Kao što su rekli kada su nam dodeljivali ovu nagradu, Kutak se zaista dosta bazira na radu volontera i na volonterizmu i ja mislim da u gradu Novom Sadu predstavlja model kako to u stvari treba da se radi. I koliko je važna ta neka energija i stalan, konstantan rad sa volonterima koji u stvari privlači ljude da dolaze kod nas, bez obzira šta god da ih privuče. Takođe sigurno naši besplatni programi i ono slušanje ljudi i njihovih potreba sigurno značajno doprinosi našem radu. I zato želim da se zahvalim pre svega našim volonterima i našim saradnicima koji su u stvari doprinuli da budemo ovde. Hvala vam puno.